Odbornička grupa Pirot protiv nasilja, koja u lokalnom parlamentu ima 20 odbornika, drugi put u proteklih 7 dana pokušala je da održi sednicu lokalnog parlamenta. Ni ovoga puta nije bilo kvoruma za početak rada, za koji je potrebno prisustvo minimum 29 odbornika od 56 koliko ima lokalni parlament u Pirotu. Dnevni red, navode predstavnici ove odborničke grupe, je ostao isti. Određivanje radne grupe za izradu novog pravilnika o radu Skupštine grada, uvođenje besplatnih udžbenika za učenike osnovnih i srednjih škola u Pirotu i razmatranje pitanja sukoba interesa lokalnih funkcionera. Kažu da im nije u interesu da blokiraju rad lokalnog parlamenta, već prvenstveno su tu zbog interesa građana. Mi smo odložili svoju sednicu za narednu sredu. Kada gleda čuda, postoji još jedna sednica i mi ćemo se truditi da budemo konstruktivni i vidjet ćemo da nekako nađemo usaglašavanje tog dnevnog reda. Formalno, pravno, ja ću se konsultovati sa kolegama, pokušat ćemo da objedinimo teme dnevnog reda, predložit ćemo naravno da i naše teme dnevnog reda budu deo tih tačaka. Vladajuća većina je predložila čak 19 tačaka, to je jedno 6 kila skupštinskog materijala. Mi ćemo se potruditi kasnije na svom sastanku zaista da obradimo te teme koliko možemo i da budemo konstruktivni. Nije naš interes da mi blokiramo rad Skupštine i da opstruišemo donošenje nekih važnih skupštinskih akata. Naš glavni cilj je cilj uopšte našeg političkog delovanja, zaista na neki način da budemo i mi sami deo jednog procesa odlučivanja u interesu građana, dakle Pirota, na neki način vratimo tu etiku odgovornosti u polje politike. Odbornička grupa Pirot protiv nasilja će nastaviti da se bori zaista za interese građana, pa ćemo na sednici koja je zakazana u sredu, 3.4., nastaviti da govorimo o interesima građana, bez obzira koja su teme na dnevnom redu, ali ovoj vlasti obećavamo da ćemo se boriti i za ponavljanje izbora koje su pokrali, i za nametanje svih tema koji oni ne žele da se čuju. Pokušaju održavanja još jedne sednice Skupštine grada na zahtjev opozicije u Pirotu prisustvovali su i narodni poslanici poslaničke grupe Srbije protiv nasilja. Pirot nema predstavnike u ovoj poslaničkoj grupi, te ćemo mi biti njihov glas u Skupštini Srbije, rekao je Srđan Milivojević, narodni poslanik poslaničke grupe Srbije protiv nasilja. Ja razumem strah Srpske napredne stranke zašto njihovi odbornici ne smeju da dođu na sednicu Skupštine grada Pirota, koju saziva opozicija, ali ne razumem da je neko protiv toga da deca Pirota dobiju besplatne udžbenike. Niko iz ove koalicije ovde neće opstruirati rad Skupštine grada Pirota. Naša želja i namera da kvalitetnim predlozima pokažemo da smo adekvatna alternativa trenutnoj lokalnoj vlasti u Pirotu. Ova sednica je sazvana sa jednim ciljem, a to je da se u šestom mandatu gospodina Vasića napokon obezbede udžbenici za svu decu Pirota iz budžeta grada Pirota. Odbornička grupa Pirot protiv nasilja najavljuje da će ponovo pokušati da održi sednicu 3. aprila.